gard koji je imao i koji je možda eto kao pokušavao da, da druge da druge obuprlati ili šta već ima sad ono drugi reality po realno iskustvo to the fullest. Ne moraš da se baviš sa mnom i to je to. Eto, i eto. Još jedan od dokaza da mi dobacuje dok ti bi volela da se opterećujem tom. Ja sam samo rekao iskreno da si fake, da si polijan. Opterećen si i tekako sa mnom. Da sam juče fasciniran s tvojim. I tekako si opterećen sa mnom, jer ja tebi nisam upadala u reč, niti sam rekla jednu jedinu reč da si ti govorio. Znaš da sam razmišljao da te napomenem, rekao ova će se upali. Ne, ti razmišljaj, care, tebi nije dobro djuče, razumiješ? Tebi nije tebra dobro djuče, jer konačno Nemanja Đerić je dobio svoje pravo lice i konačno sam te ogolila do same kosti i to je to.